Idemo se moj novi trip, da se iđe odigramo Minecraft proživljavanje sa drugarima, tako smo odlučili da zovemo ovaj serijal, mi smo napravili ovu kuću. Znači sad idemo da pokažem kuću, što sam tamo na ovu. A vidite, ovo sam ja pravio jučer, da bi to ne bilo koliko sam truda mu... Jel imaš kamene? Ne, ne. E, ovaj sam metal iskupo. Znate, sad ću meni ljudi, dakle sam mogao kopati. Imaš drveta? Imam, sad ću nama dvojica napraviti po metalni kram. Dobro, ja ću uzeti jednu strelu. Nemo, vraćaj strelu. E, i sada ćemo ići da kopamo. Ubacit ću i kram. Mjesto kamena. Pa ćemo pod... Ovdje će negdje da nam bude rudi. Ostavite dole. A dole idemo kopati. Nije zombi. Nema, zombi su ispod nas. Ne, ja idem ovako pravo. Sad ideš pravo. De, Mić, izlaz gore iz mene. Miću, sada stopiramo snimanje dok ne najdemo nešto. Pećina je ovdje izgleda tako da jela čekam da uđemo. Našli smo pećinu. Stopila sam mi. Plažim se, dragi mi. Da ću ovaj tuz. Aha, zatvor ovu vodu. Nemo, aj dolaz, ostan u petnju. Sad će naći ugalj da osvjetlim. Dok, uzavustav se guba. E, ugalj, a. Plažim se. Dođe, stavit ćemo na YouTube šta govoriš. Ajoj, imam sam dva drveta. Daj meni. Dolaz ovdje kopaj ovaj ugalj ovdje. Ja ću ovdje da istražujem pećinu. A vidiš teko ako sam maču ruke i to to. Ali ja se plašim kad vidi nekog. Ali nema nikog. To što stvarno nema nikog? Dobro. Ovo djelaj da se malo zeze, jel tako? Metal. Nisam. Nisam ih isključio. Nisam ih isključio, vidite. Easy, lako. Ne. Plašim se, ne vidim. Ja ću ostati na YouTube. Dobro, stav. Aj, kopaj, ne mogu tu folirat. Vidiš da ih nema. Nema ih, ne znam što ih nema. Kako? Ljudi,